U srcu moderne Kine, u Šangaju, nalazi se 80 kvadrata Jugoslavije. U pitanju je lokal Jugo Grill, koji je u proteklih godinu dana postao prava senzacija. Kako je želja za pljeskavicama postala uspešan biznis? O tome razgovaram sa Vladimirom Miloševićem, jednim od vlasnika ovog lokala. I naravno da ovo ne bi bila ni priča, ni vest da postoji jedna pljeskavičarnica još negde u svetu. Međutim, interesantan je način kako je ona nastala. Na Facebook profilu Vladimira Miloševića ja sam pronašla ovu priču koja me zaintrigirala i odlučila sam da podelim sa vama. Vladimire, dobro jutro. Hvala vam što ovog jutra govorite za Probudi se. I hajde da ja ne bih prepričavala. Dakle, ukratko nam recite istorijat i kako ste uopšte rešili da uđete u biznis o kom ništa niste znali. Dobro jutro, pozdrav iz Šangaja. Pa ovako, to je sve krenulo u decembru prošle godine kada smo ja i moj drugar doktor Nikola Urošević sedeli za kafom i pošto dve godine nismo bili u Srbiji zbog korona i svega, mi smo razmišljali kao kako bi pojao jednu pljeskavicu, kažu kako bi ja pojao jedne ćevape sada, ali kako, šta nema? Rekao, ajde mi nađemo neki mali prostorčić, neki prozorčić na ulici i napravimo mi naše ćevape pljeskavice. I on kaže, ti si lud, kaže, ali ajde, što da ne? Kaže, on je inače zubar, ja sam direktor fotografije, mi svi imamo firme. Sad sam nazvao dvojicu mojih isto drugara, Nikolu Romića i Vlatka Mitačeva, i pitao ih da li ste za da napravimo. I oni su se smijeli prvih jedno na pola minuta, onda kažu, pa ajde što da ne, kaže, i nama se isto jedu to sve. Tako da skupimo se naš četvorica, nađemo mi neki mali lokalčić na ulici u Šangaju, kupimo mi mali jedan roštilj na ćumur, naravno, i krenemo mi da pravimo već u decembru pljeskavice, napravimo mi prvu pljeskavicu, probamo, rekao, ovo nije pljeskavica, svi kao, ajde, ništa, tri dana, pošto treba nam tri dana napravimo našu domaću pljeskavicu, za tri dana opet ništa, opet dva meseca prošla, mi na tri dana pravimo pljeskavice, nikako da napravimo našu pravu pljeskavicu. Mi rekao, kako mi to sa Balkana ne možemo napravimo pravu pljeskavicu? Upoznao mi Radeta iz Niša, dođe Rade kod nas, mi mu kažemo, ajde, praviš Rade, ti ćeš da budeš za roštiljem sve majstor, kaže, on znam ja da pravim pljeskavice, ok, napravi Rade pljeskavicu kada ono nije to pljeskavica. I zajedničkim trudom, nakon četiri meseca, mi napravimo pljeskavicu da kažemo ovo stvarno naša pljeskavica. I onda odlučimo nakon četiri meseca da otvorimo taj mali jedan prozorčić od 3 kvadratna metra, gde smo očekivali otprilike neka računica nam je bila da prodamo neki 35 pljeskavica da bi na kraju meseca izašli na to da samo isplatimo taj lokal. Međutim, napravimo mi otvaranje. Na otvaranje dođe preko 100 i nešto ljudi. Ne znamo uopšte odakle i kako se to pročulo. I na kraju mnogi ti ljudi ostanu bez pljeskavice i oni nama, daj, pljeskavica je super, ludilo, pa ovo u Kini, ne mogu da verujem, kaže, pravite još sutra, ajmo, ajmo, a mi smo radili samo tri dana u nedelji tad. I nakon jednog mesec dana kako smo sve to radili, odlučimo mi da nađemo mi veliki lokal, to je veći lokal. I to je tih 80 kvadrata mestu Jugoslavije koje se goda obra. Da, i kada smo otvorili, znači, tih 80 kvadrata Jugoslavije, otprilike je krenulo da bude bum. To je bilo pre dva meseca. U roku od dva meseca mi nemamo pojma šta se dešava. Nama je puno, konstantno. Nama dolaze Španci, Kubanci, svi stare Jugoslavije, Kinezi, svi se oduševljavaju klopom. Oni ovako uzmu onu pljeskavicu našu i kažu this is not a burger. I mi kažemo jeste, tako i pišu u meniju, mi imamo not a burger, povlaka pljeskavica. Jer oni dakle, kažu, nije ovo, burger nego pljeskavica. A šta kažete, koja je razlika između burgera, zašto naša pljeskavica nije običan burger, šta je to što ima, koja je to njena dodatna vrednost? Pa ovako, mi kažemo kada uzmemo pljeskavicu, mislim kada oni uzmu pljeskavicu u ruke, prvo što vide je da je duplo veće od normalnog burgera koji mogu da nađu ovdje. Onda mi im kažemo, nama treba tri dana da napravimo to meso koje će znači, ići u tu pljeskavicu. I oni kada krenu da jedu, bukvalno mi kažemo, razlikuje se, burger se razlikuje od pljeskavice, zato što burger morate da stavite dosta začina unutra da biste napravili da burger u stvari ima neki ukus. A naša pljeskavica, možete staviti samo luk unutra i ona će da bude trava. Upravo zbog tog mesa koje mi tri dana radimo sa njim i naravno napravimo pravu balkansku pljeskavicu. A kako nabavljate sastojke i kako ste na kraju došli do tog famoznog recepta, ukoliko uzmem u obzir ono što ste na početku rekli, da je sve krenulo od jednog stomatologa i direktora fotografije? Pa, prvo meso uzimamo od našeg drugara kojeg znamo još od ranije, koji ima ovde jedan restoran i kod njega smo dolazili non stop Rade, koji radi sad sa nama kao šef kuhinje, je radio pre toga kod njega. I on kaže, on nabavlja super sa Novog Zelanda, first class,
grass-fed beef. Tako da, to je otprilike jedno od najboljih mesa koje možemo naći ovde u Kini, koje možemo uvesti znači, ovde u Kinu. A našli smo, trebalo nam je 4 meseca da nađemo recept, tako što nikako svako je znao neki kao svoj. Meni je drugar rekao koji radi u nekom restoranu, ovom je ovde rekao neko koji radi kao u ovom restoranu, u drugom restoranu i tako smo na kraju provalili da ništa od toga nije tačno, ali kada smo sklopili sve te naše ideje, nakon 4 meseca i boga mi jedno 20 puta pravljenja pljeskavice, mi smo na kraju našli naš recept, jugo recept za pljeskavicu koji je stvarno neverovatno. I kako je moguće da u tolikom Šangaju nije bilo do sada srpske pljeskavice, nego da ste vi tek sada patentirali? Pa, stvarno ne znam. Ovo je grad od 24 miliona stanovnika, ovde naših ljudi iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Bosne, svih ima stvarno dosta. Međutim, svi se oni bave, svako ima svoj neki posao. Niko nije ovde došao da otvori restoran i da kaže sad ću ja da otvorim restoran. Kao ni mi. Mi smo ovo otvorili iz ljubavi, mi imamo naše poslove koje radimo preko dana i od kojih zarađujemo, živimo i hranimo naše familije. A ovo nam je bukvalno bilo, ajde da napravimo, ne želimo da zaradimo nikakve pare, ali želimo samo da pružimo svim tim ljudima nešto da probaju sa naših, da upoznamo sa Jugoslavijom, sa našom starom kulturom, sa našom hranom i naravno sa našom muzikom, sa našim osmisima i sa našim ljudima i to se svima baš sviđa. Vladimire, hvala mnogo što ste ovoga jutra nam doneli malo duha Šangaja i što ste nas probudili. Moram da priznam da ste nam svima napravili zazabice jer sa takvom strašću pričate o srpskoj pljeskavici da smo u stvari malo i postali svesni šta imamo, a možda nismo ni svesni. Hvala mnogo. Hvala mnogo.